to je bila nedjelja 28. maja 2000. godine. Ja sam sedao, naišao sam sa kući, to je bilo oko 19:40, seo sam, od tamo sam došao, seo sam ovdje, sa Simionović Tihomirom sam razgovarao. Samo što smo zapalili cigaru, u toku razgovora raspalio je rafal sa daljine odadek 15 metara suprotno od nas, u naš pravac, tako reći, u leđa Tihomira Simionovića. Prvo što je bilo niski hitac po betonu, dobili smo, ja sam dobio od betona, one košuljice sve u nogu, Simionović je dobio sa dečaka Miloša, bilo mi je noga pogođena. Onda je bilo podinut rafal, Tihomir je dobio 7-8 metaka u leđa, ja kad sam mu sad dao, prvo zino koje sam dobio sam u desnu nogu, koja je i dan danas, posle 5 godina, još je u kost. Stavio sam ruke na glavu, ulazio sam u prodavnicu, onda sam pogođen isto ovdje sa zrno, koje je ostalo i dalje oštećeno mi bubrek i debelo crevo je skinuto 2 santina. Onda sam pogođen u levoj nozi, mišić mi je okinut, tako reći, skroz na malo se dio. Dobio sam povratni rikošet sa vrata koji se odbio sa obe majice koje sam imao, ušao mi u ovoj i odmah pao sam u prodavnicu. Ostao sam tako, čekao sam pomoć koji su došli posle vojnici Kvora, pružili su. I gledao sam, Simionović Tihomir je ostao odmah na lice mesta mrtav. Petrović Miloš, on je bio tako vesel, dečak, miroljubiv, tako reći, sa njega smo se šalili, smo se dirali i on je uzvraćao nama i bio je jedan put ovdje kod nas, pa se vratio ponovo na Sokaku. Onda u taj trenutak kad je trebao on da ispali rafal, kad je spalio, ponovo se našao Miloš kod nas, Petrović, i on je, tako reći, još malo, ali i on je bio gotov, sve, lobanja mu je skinuta, kosa je lepila, mozak na lamperiji u prodavnici. Vasić Vojin, on je ušao u prodavnicu, kad sam ja ležao dole na podu na pločice, on je zatražio vodu ja sam zapravo tražio vodu da pijem, jer počeo sam da gubim svest. I on je rekao, pustite mene, kaže, ja sam dobro, nego gledajte ostali, kaže, oni su još poteže, kaže, od mene. Taman ga moj komšija opustio njega, on je pao od klupu na pločici i ostao mrtav. Malog dečka Petrović Miloša, njegov stric, uzeo ga u ruke, držao ga, bacio mu peškir na glavi, nogica mu, samo na vene mu je bila već skoro otkinuta. Tad, u tom trenutku, malo je davao znake života, posle toga kratko vreme izdahnuo je on. I za sve pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si milostivi, čoveku ljubi Bog, i tebi slavu uznosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.